Bratska ljubav na delu. Molim vas ovo da se snimi, da se pokaže kako se vole braća Kazići, Dimitrije Aleksandar. Može li, momci? Može. Jel vas sluša ta bubica? Sluša. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje te našli. Našli. Čekaj, jako je Dimitrije mlađi, dobro. On je uvek tu da pripomogne, da uskoči kada je potrebna pomoć. Da. Da. Ko je odgovorniji od vas dvojice? Ubojica. Aleksandar, pa znaš koliko puta sam se sa njim dogovarala? On odgovorni, pa znači ti i ja se nikad ne bismo dogovorili. Onda... Ako je Aleksandar odgovorni? Nije, ali stvarno, svaki put kad se nazvala, uvijek se desi da smo već bili. Evo ga odgovorni. Ko zove odgovorni? Ne bi to se. Bivša žena. Bivša žena. Neću se danas javiti. Ćao, moja što je. Da krenemo iz početka. Da, stecite sve ovo. Idemo opet, vraćamo se na početak. Braća Kazići, nova pesma. Dobrodošli, dobar dan. Bolite naš. E, kako ste, momci? Da prekinemo, da se šalimo. Nadam se da ste raspoloženi, jer kao što sam vam malo pre rekla, rekli su mi da ste uvek energični, uvek raspoloženi, pa se nadam da i ova emisija nije izuzeta. Kako ste zadovoljni sa prvim komentarima za novu pesmu? Prezadovoljni, bukvalno. Pa mogu ti reći da su komentari i više nego dobri. I kritike, u stvari kritike čak što više i nema. Sve same Niko pohvale. Vas nije kritikovao. Što se pesmi tiče, ne, sve same pohvale. Svi su baš oduševljeni pesmom. Jer svi su se nadali da će biti nešto sad isto kao kao Dijamanti. Da, neko ludilo. Neko ludilo. I onda smo mi spustili loptu i onda pokazali baš pravo pevanje. Da, rekli ste mi da je ovo pesma za posebnu publiku. Dakle, da će je razumeti samo oni koji se malo udube i koji verovatno imaju neko iskustvo. Upravo tako. Iza sebe. Ko će se pronaći u pesmi? Hoće svi. Hoće svi, dobro, neće mladi ljudi. Ali kogod je nešto proživio ili prošao u životu, ima neko iskustvo svoje koje je stekao, pronaći će se. Na bilo koji način. Mm-hmm. Jel ima tu neku biografskog momenta? Naravno. I... Ti si pisao tekst, da, ti ćeš mi reći iz prve ruke. Ja sam baš pisao po sebi tekst. Bukvalno nisam niti gledao nekog drugog, niti tražio inspiraciju nekome, nego sam napisao u nedostatku jednog roditelja. Bukvalno nedostaje mi otac, evo već, sad će već 9. godina, od kad je na drugom svetu, da kažem tako. I u nedostatku toga, te ljubavi, pažnje i tog dogovora, napisao sam nešto, eto, posvetio njemu, bukvalno. Mm-hmm. Bukvalno sam za njega napisao pesmu. Mm-hmm. Jel su to bili najteži trenuci u tvojom životu? Jes. Da. Ko ti je pomogao da sve to prebrodiš? Mislim, ja brat, Sandru, naravno, i da. Tebi. Ba, brat, drugari, porodica, to je ono što je najbitnije. Koliko sam ja njemu, toliko i on meni. Ali to, bukvalno je to u pesmi i kada svi te ostave, setiš se oca, majke, rođene. Tako ide pesma. Mm-hmm. I onda kad ostaneš sam, ono, imaš pare, imaš sve, možeš da ideš svuda, a u stvari nemaš sa kim to sve da radiš. I tako brat da su inspiracije za pesmu. Brat ima svoje obaveze, drugari ima svoje obaveze, porodici ima svoje obaveze, ti ostaneš sam. Gde ćeš, šta ćeš, nemaš kud. I onda skapiraš da sedneš, novosti ništa ne pomožeš. I pišeš. Jeste. I tako nastanu ovako neke lepe pesme. Dobro, ja znam i po mom bratu kako godine prolaze, tako se sve više slažemo. Je li takva situacija i kod vas? Jačno. Je li bilo nekih nesuglasica, slaganja, tuča kad ste bili... Pa kako nije, Bože, pa normalno. Sve smo prošli. Ko bi ti rekao da toga nije bilo? Slago bi te istog momenta. Ako čega ste se svađali? Sitnica, zašto je ta čaša tu, zašto nije ovdje? Pa ja mislim zato što je ona to htjela. Ne pomerim, da se ne posuđemo nas troje. Pa, upravo ne, pa više ne sviđamo. Oko sitnice, to nešto nebitno, nevezano za bilo šta. A danas? Da li bude nekih nesuglasica? Ba, ne. Pa iako bude oko nekih ozbiljnijih stvari. Mm-hmm. Kako rasteš, sve si mudri, tako da... Najlepša mudrost koju sam pročitao, to je ne raspravljaj se sa budalama. I to je to.
I onda neko kaže, to nisi u pravu. Tačno. I to je to, u pravu si. To je to. Ani da smo bili mlađi. Bila bi svađa oko toga, uzmi mi upaljač i ja se svađam sa njima. Sad kad mi uzme upaljač, samo kaže, ej, vrati mi upaljač. Sad se ne svađam oko toga. A u Zvezdama Granda? Da. Kako ste se slagali? Kako ste birali pesme? Osmišljavali scenski nastup? Pa, bukvalno nam je trebao mentor, kao što je Saša Popović, da, pošto ja imam neke lude ideje, on ima malo smirene ideje. I onda onako energija, ne znaš gde ćeš, šta ćeš, kućeš, s kim ćeš, i onda on mi preseče i onda to bude sve ukalopljeno. Dakle, morao neko da bude moderator. Naravno. Gledala sam baš kada ste rekli zapravo koliko ste srećeni, ne samo što ste u Zvezdama Granda, nego što ste upoznali Sašu Popovića i dobili pesme. Bukvalno. Koliko vam se život promenio nakon svega toga? Pa, 360 puta 360. Zaista mnogo, jer sama činjenica da smo radili sa Sašom Popovićem je po sebi dovoljna da kogod čuje odma respekt i drugačiji stavovi i drugačiji način razgovora. Ali bilo teško ranije izboriti se, naći nastup, odnosno tezgu, kako se to žargonski kaže? Pa, jeste. Ne mogu da kažem da nije, jeste. Jeste. Ipak, moraš da prođeš sve, možeš da prođeš i kafanu, i kafić, i klub, i onda malo veći klub, malo veći restoran, i malo ne. Ne, znaš kako, to su naše posao, kaže. Punoletstvo, gde ćeš da upoznaš ženu. I tako. A što se našem poslu kaže među kolegama, mi smo bili takozvani radni pivači. I dan danas smo. Radili smo se svojima. A mi je došli kao anonimni radni pivači koji dobro pevaju, dobro rade svoj posao, ali nismo bili poznati. Bili smo poznati na lokalu. Da. E, sad sa Zvezdama Granda to je već mnogo drugačije. Prepoznaju nas ljudi, drugačije se postavljaju prema nama. Ma sve je drugačije, ja, stvarno je sve drugačije. Zamiš kad odeš, ono, pio sam kod drugog u Leskovcu i ono, odem u pekaru i kažem, dajte mi neku kiflu, burek, šta već, kod nam. Braća Kaziću, ja rekao, da. Leskovac, onako. Pa to, brzo je Zvezdama Granda, cijela Srbija i region. Da. Na moru, kad smo bili. To je dokaz da je tako. To je neverovatno, to je ono, baš se gleda emisiju. Dobro, ali vas promenilo to malo? Pa na bolje, da. Pa tako može da se kaže, na gore nije sigurno. Da. Što se i ponašanje tiče, ja uvijek kažem, ja sam skroman čovjek. Nikad mi ne treba puno. Zadovoljan sam sa onim što imam u trenutku. A ako nešto dođe, pride i više. Biću još srećni i zadovoljni. Tako da, šta god bude došlo posle svega ovoga, mogu da budem samo srećni i zadovoljni. Koja pesma ste više vi? Da li prva pesma Dijamanti ili ova nova pesma Sećanja? Pa, ja sam sve. A ja sam tu prvo da kažem, zavisi od raspoloženja. A kako danas mi delate da ste raspoloženi kao Sećanja? Ne, to mam posao. Ja sam sve. I Dijamanti, i Sećanje, da. Kako si bio raspoložen kad si pisao Dijamant? Šta ti je inspirisalo? Evo, sad si nam rekao inspiraciju. Pa isto je jedna životna priča. Koja životna priča, Dimitrije? Pa, životna priča. To je jedna životna priča kad sam ostao sam. To je napisana pesma tipa 5-6 dana posle razvoda. Dakle, bivša supruga ti je inspirisala... Pa nije me ona inspirisala, da. Inspirisao me je događaj. Nije me ona inspirisala. Ona me inspirisala za prethodne pesme koje sam pisao za neke druge ljude. Dobro. Ljubavne pesme. A ova? Da. A ovaj događaj me inspirisao. Šta se tačno desi? Pa ništa, jednostavno se nismo slagali kad je, što se kaže, pukla tikva. Kad se to prekinulo, svako je na svoju stranu otišao. I onda je, tu sam i napisao da ako se dvoje drže jedno drugo,
tu ne može niko ni da se meša, niti bilo što. Čim krene neko da se meša, ćao. Ma ćao, što bi rekao Šojić. Ćao. E, to je to. Ljubav je najlepša kad se niko ne meša. Kraj. Mm-hmm. I to je bilo koja ljubav. A kakva veze imaju dijamanti? Pa, to je metafora. Metafora? Da. Džaba ti sve ako nemaš ljubav. Čak i dijamanti. Pošto su najskuplji. Da. Istina. Džaba. Ima neko ko voli dijamante. Što kaže... I tako, evo sad što da kažem. Njoj ništa, samo dijamanti. Samo dijamanti, zavisi koga pitaš. Tako da, ako pitamo... A eto, kod Dimitrija, na primjer, ni dijamanti... On je jedna romantična duša. Je, stvarno. E, a sad si me inspirisao da ti postavim pitanje oko ovih naših domaćih filmova i imitiranja. Koji ste posljednji film gledali, naš domaći? Maratonce. Maratonce. Dobro, moja posljednja replika koju često koristim, kad se probudim ujutru i smolim telefon, ja kažem ženi, ako je neko od komšija, danas ne primam. A tebi, Dimitrije, šta je omiljeno? Pa malo je vulgarno. Maratonac. Isto malo. Kad kaže Bogdan Diklić, Seki Sablić, to gledaj film, a jel ti krivo što više ne sviraš klavir? I onda Seka Sablić kad kaže stavite bip, u stvari uživo ide. Seremam se na tom filmu. E, to mi je najjača scena koja postoji. I onda ona ustane i krene da svira i kad on kaže dobro šta je sad malo ona, šta? E, to mi je ono najjače, da. A mi inače često koristimo te replike iz filmu, a stvarno često koristim kući. Ne zna se ko je od koga gori i luđi. Samo vas dvojice ili ostali članovi porodice? I sestra, i sestra sa nama. Moj sestri čak možda i luđa što se toga tiče da dvojice. Dakle, kod vas je zabava miliona, reklo bi se. Yes. Kazića je vrlo interesantno. Znaš kako, nikad nije tiho. Mm-hmm. Ili se glasno smijemo, ili se glasno svađamo. Znam. Da, bili su novinari iz, sa redakcije yes, kod vas da. U gostima i svakako evo to vas pozivam ukoliko želite da pogledate to i na našem portalu Grand Online pa da vidite kako to se Kazići zabavljaju i naravno gde žive, kako žive i tako dalje. Ste razmišljali o tome da se selite? Znate već obično kako to Zvezde Granda kada, da kažemo, žele da postignu neki uspeh, onda im je nekako sledeća stanica selitba u Beograd. Naravno. Čim bude potrebe za to, onda da. Eto vidiš, ja razmišljam drugačije. Pošto živim u blizu Beograda, još uvijek nema potrebe da se selim u Beograd. Pa dobro, dečko, ti nisi slobodan. A dobro, ako je zbog toga... Dečko... On se možda zaljubio ovde u Beogradu, pa bi se zbog toga preselio. Ima tu... Vrlo verovatno. Jeli, Dimitrije? Beograd, pun lepih stvari. Ljudi ne vide. Ljudi misle da je lepota u gužvi, a samo da zastanu 3 sekunde, da stanu i da pogledaju. Zastaće sigurno jer je ogromna gužva. Verujem je. Tako da, nema problema. Aj što zastanu, oni gledaju u gužvu, razmišljaju u gužvi, da zastanu i ovako. Da im bude po 3 sekunde. Osjetit će drugo energiju. Znači, bre, ko šta traži, to će naći. Ako tražiš lepote grada, vidiš ih na sve strane. Normalno. Ako tražiš ružnu stranu grada, ima i više nego lepih. Ko šta traži, to i vidi. To i nađe. Tako je rekao Rođo Ričević. Tako je. Nađe ono što traži. Zato je kažem, Beograd je lep grad. Koga vidi lepim? Koga vidi naopako, vidi samo gužvu. I uvijek nađu, stvarno nađu. Jel su vidjeli kod vas ljudi nešto što im se ne dopada? Što im se ne dopada, pa naravno. Šta? Šta su vam zamerali? Pa sve i sva što svako ti traži zamerke. Ne znam, nekom smeta frizura, nekom smeta brada. Koliko sam puta čuo, ja šta će ti ta brada, šta će ti to? I ja kažem, pa volim. Meni se desilo. Lepo mi je, baš mi je super. Na svirci mi se desilo. Kolege mi kažu, kolega pevač i kolega harmonikaš.
daj čeče, skinite naočare. Šta će ti naočare kad pevaš ljudima? Da bih video. Dešava se stvarno, mislim, za me. Ono, ali dobro. Šta sad? Neko, na primjer, ne voli pevanje, neko ne voli ovo, neko ne voli ono, neko ne voli sad, pa, ne razumiju ljudi šta znači show. Jesu vam zamerali neki nastup? Da, bukvalno to. Pa to. Šta će vam to? I onda kad skapiraš da... Koliko je bilo kritika za, kad smo pevali Ti si moja čokolada i za Zenicu Luz, zbog njih. Performansi koji smo imali. Prvo dela Braća Blues, pa posle Rubijaši. Kao, šta će vam to? Pa vi ste ozbiljni pevači, vi pevate dobro. Što ste to radili sebi? Ljudi, to je šou. Pa ne razumije ljudi. Ja bi ste onda ušli u reality? Ne. To je šou? To nije šou. Ali nije to šou. To je idiotizam. Nije to šou. Reality nije šou. Kako nije? Reality šou? Reality je zaglupljivanje naroda. Ne bih da komentarišem to. Ja sam prokomentarišem. Da li biste imali takve nastupe da nije bilo Saše Popović? Da vas posao? Verovatno ne. Ne bi sigurno. Saša je čovjek koji zna svoj posao. U nama je vidio to što je vidio da možemo da sve to uradimo. Zato tako je bilo. To je nešto drugo. Reality je priča za sebe. A ovo je scenski nastup. Show, bukvalno show. Da. Pravili smo Grand Show u Zvezdama Granda. Što niko pri toga nije radio. A šta kažete za vaše kolege? Ste u kontaktu sa... Sa svima smo u kontaktu. Sa svima ste u kontaktu. Da, posle onako duge sezone, mislim, nerealno bi bilo da nismo u kontaktu. Imamo tu jednu grupu na Instagramu u kojoj se dogovaram. A se vidite kad ste uspeli posljednji put da se vidite? Posljednji put smo uspeli svi da se vidimo skupa, mislim da je oktobar bio. Neko mi se žalio da ga niste zvali na proslavu u Skaderbi. Ko? Ja ne mogu da se setim. Neko je gostav ovde kod mene i žalio se da ga niste zvali na posliju. Nema šansu. Jeste. Znam ko je. Ko? Ko? Neću da imenujem. Poslije ćeš mi reći, stvarno sam zaboravila. A što niste zvali tu osobu? Ja ne znam, ja sam sve zvao. Što, Aleksandar? Ma nije se uklopilo društvo. Ko? Pa neću da kažem ko je, reću joj posle emisije. Ja nemam pojma, majke. Šalim se. Ne šališ se, ne šališ se. Ja nemam pojma, majke. Bila je ta osoba ovde, samo što ja sad ne mogu da se setim koga niste zvali u drugu. A šalim se, stvarno. Ja sam zvao svoje, stvarno. I to je ta grupa i to se baš, to je takvo zezanje. Čija pesma vam je najbolja? Naša. Šalim se, svi imaju dobre pesme, majke. A nemam i takve diplomatske odgovore. Pa kako mogu da odvijem? U vašem senzibilitetu, šta vama najviše odgovara? E, to je već određeno pitanje. A svaka ima svoju namenu, na primjer. Po senzibilitetu? Bojanova ima za rođenje, top. Naučiš pesmu, rođenje, prolazi svuda. Sikter, bye bye, za žurku, zezanje, top. Je li Zorana napravila najveći hit? Naravno. Mislim, otpevala najveći hit. Naravno, nema tu što... Ali, što se mene lično tiče, meni najljepša pesma, mimo naših, je Hadrova. Ima žena i žena. Ne, meni je legla pesma, meni se me ovo sveća. Često puštam kuće. To je, na primjer, pesma za romantiku. Ima i za to. Meni se sve mnogo sveća. Naravno, ja imam za sve posle. Naprimjer, Isakova pesma, kad si malo luđi, onako, to malo ti treba energija. Mahira, niste izdvojili? Mahir je isto za romantiku, onako, lepota, eto. Onda Belmina pesma isto, zezanje, super. Zorina pesma onako. E da, kako komentarišete njen nastup na izboru za pesmu u Euroviziji? Svaka čast. Mislim, tu nema priče. Doći iz senke, upasti u peti krug Zvezde Granda, iz toga upasti, doći do finala. Iz finala Zvezde Granda doći do trećeg mesta Beovizije. To je rok godinu dana, ja mislim. Toliko? Eto, toliko je ono u javnost. Ma nije ni godinu dana. I ti dođeš i budeš treći na Beoviziji. Mislim, to je uspeh, ono... Šta mogu da kažem, samo ovako... Vrh. Nema tu što. I sad sam vidio da je otvorila školu pevanja. Što je lepo. Novi projekat, da. Jeste. Baš je lepo.
I to je lepo. Svako ima neki svoj put, idete svojim putem. Da se vratite nazad i da možete ponovo da učestvujete, da li biste nešto promenili ili bi sve ostalo isto? Pa da znamo ovo što znamo, mislim da bi dali još više gasa. Verovatno. Bile bi još luđe. Mislim da bi bile dve perike. Šta može da razdvoji u muzičkom smislu braću Kazić? Šta može da razdvoji? Da. Da svako krene možda svojim putem samostalno. Godine. Ništa drugo. Kad ja budem ostavio bataliju da pevam... Pa nije velika razlika, samo 7 godina. Da, ali ja pevam već 22 godine, a on peva 12. Tako da kad ja budem batalio... Ništa drugo ne može da vas natera da svako krene samostalno. Pa kako može od iste krvi i mesa? Pa zašto bi? Pitam, od istog oka. Ni na što ne aludiram. Ne, u redu, nego kažem, nema potrebe, slažemo se, lepo funkcionišemo, kad odemo da radimo zajedno. Dobra je stvar što možemo da podelimo posao. Ne treba nam neko sa strane, pored nas dvojice. A pevačica? Pevačica je okej, ali ne treba nam još jedan pevač da bi radio sa nama. To znači pevačicu uklapate, ne mora da bude jedna... Da, naravno, da. Standardna pevačica. Ne. Ali braće Kazići su paket tandem koji se ne menja. E da, pre nego što smo došli na Zvezde Granda i pre nego što smo se takmičili, ljudi bi nas pitali, izvinite, jeste vi braća? I sad, pošto smo radili dugo, onako 5-6 godina, i sad više dobro, ono, pitanje je, jeste vi braća, i više ne možda ponavljaš, ta braća smo, da, i onako, jeste vi braća, i sad ja kažem, ma joko. I onako, stvarno, ne, bre, moj čale, bio s njegovom keva, njegova se ložila na mog čaleta, tako da, i onda ljudi stanu kao, stvarno, a, dobro, okej. I onda on kaže, dobro, bre, kaži ljudima, braća smo, bre. Mislim da već sad svi znaju. Da, definitivno. Ne možete više da lažete. Dobro, s obzirom da si, Dimitrije, talentovan da pišeš, da li ćeš pisati i za druge kolege ili će to biti isključivo samo za vas? Da, pisat ću i za druge kolege. Zašto da ne? Evo je sad prvi put rekao. Ja ga kući stalno nagovaram. Ima gomilu tekstova kući. Pa piši i za druge. Ne, ali rekao sam da nikad neću prodati svoj tekst. Nego samo na poklon. Samo na poklon, da. Pa ti si široki ruk. Ma bez obzira, ali piši i drugima, zašto da ne? Nikad neću prodati svoj tekst jer to ne može da ima cenu. Šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da taj trud ne može da ima cenu i da onome kome poklonim nešto, poklonit ću i srca, ne iskoristi. Dakle, ne može sad neko da dođe kod tebe da ti traži da nešto napišeš, već ti odlučuješ kome ćeš pokloniti. Ako budem dobio inspiraciju, ako me inspiriše njegova priča zašto želi pesmu da mu ja napišem, napisat ću. Ispričujem ja moju priču. Iz komercijalnih razloga to me... A u poslovnom i praktičnom smislu ne planira da živi od pisanja teksta. Da, to je to, shvatila sam. Samo od pevanja. Da. Tačno. Sve je. Hvala što ste bili danas moji gosti. Za sam kraj vraćamo se mi na dijamant. I tebi mnogo hvala na gostoprimstvo. Ništa bez dijamanata, šta da vam kažem. Mislim, vaši dijamant. Hvala što si ovakvim gostima bila domaćin. Da, uvek. Nisam vas ponudila kafom i kolačima, ali neki drugi put. Ima para tamo, bez brige sve. Častit ću vas posle sad. Dogovoram. Slušamo dijamante za sam kraj. Braće Kazići su bili moji gosti prethodnih godina.